Dragi naši, dobrodošli. Počinje novo izdanje emisije Venčanje od A do Da. U susret Beogradskom koncertu, naš ovonedeljni gost je pevač koji već decenijama predvodi jedan od najpopularnijih beogradskih bendova, OK Band. Već znate da je u pitanju Goran Gluhaković, koji je dugi niz godina, skoro dve decenije, u braku sa Lepom Slavicom, majkom njegove dve ćerke bliznakinje. U nastavku emisije Goran se prisjeća spleta brojnih okolnosti koje su ga dovele do poznanstva sa Slavicom. Otkriva nam šta je po njemu najvažniji sastojak venčanja, a budućim mladoženjama daće jedan koristan savjet. Dame vodim u čarobni svijet obeg torbi, ali i na reviju ekskluzivnih venčanica salona Wedding Villa. Frontman OK Band Goran Gluhaković jedan je od malobrojnih pevača koji retko priča o privatnom životu, jer smatra da mnogo bolje od njega govore hitovi. A upravo zahvaljujući muzici, Goran je početkom 2000-ih upoznao svoju sadašnju suprugu Slavicu. To se desilo u hotelu Metropol, pošto ona radila na Carini. Zvali su nas da sviramo carinsko veče. Ja nikako nisam hteo da prihvatim, jer smo imali već dogovorenu neku svirku. I onda su krenule urgencije, to je došlo malte ne do Željka Mitrovića. I onda je Željko nazvao tadašnje naše menadžere kao, aj molim te vidi s Goranom da se to odradi. Kao, ja ću to da regulišem sve. I sad, jeste, mislim, gluposti, mi smo uvijek imali mnogo lepu saradnju s njima i ne znam. Mi smo Mitrovićima i svadbu svirali i ja sam stvarno pristao zbog Željka to da odsviram. I mi smo došli, došli smo tu na svirku i ja sam vidio kad je ušla, zapala mi za oko odmah. Ako izgledalo jako dobro i svirali smo i posle nekih pola sata, 40 minuta, mi smo nešto krenuli sviramo prljavo kazalište. I onda su krenuli, kao šta kao ti sviraš, šta je ovo kao u zonu. I tu smo se malo oko te pesme kao. I onda smo se posle svirke upoznali. I bili smo u kafiću jednom gde je njen kolega, koga ja poznajem slučajno. Upoznao nas i varnice su odmah krenule. I počeli smo se zabavljamo, vrlo brzo smo počeli da živimo zajedno. Ja sam već ušao u ovaj posao u zrelim godinama i onda sam osjećao potrebu za porodicu. Pa ona jeste imala malo tu kočnicu zbog posla kojim se ja bavim. Znam, ko će ovo sadržati pod kontrolom, pogotovo to vreme. Međutim, vrlo brzo, kažem, su te barijere pale i vrlo brzo smo se... Bilo je naravno tu problema i tog prilagođavanja kao u svakom braku. Ja sam jako puno bio odsutan. Onda smo imali peh, izgubili smo prvu bebu, ona je to jako teško podnela. I onda moje odsustvo u tom periodu je bilo jako teško po nju. I posle, kako je vreme prolazilo, sve bilo bolje i bolje, da bi danas to posle toliko godina bilo najbolje. No, ja nisam uopšte čovjek papira, meni je to potpuno nevažno. Da li ću se ja, i uvek mi je bilo, da li ću ja otići kod matičara ili ne, to je meni predstavljalo potpuno neku formalnost koju čak možda nisam ni planirao. Mislio sam da se neću nikada oženiti zvanično. Međutim, Slavici je to puno značilo i prvo ti kažem, nekako i zbog klinaca sutra, kao eto. Ja moram ti priznam da sam, to je moja pokojna mama kriva, ja sam dosta onako, što se tiče tih stvari, malo razmažen i užuškan. Moja mama je Crnogorka i to je verovatno stvar vaspitanja tamošnjeg i nekako mene i brata je stalno navikao sam kada ustanem pa ujutru u školu krenem da mi doručak bude na stolu i na sreću sam to u nekim zrelim godinama počeo da menjam. Ja sam vidio da to baš nije baš najbolje za... Ali nije bilo tih problema, ja generalno nisam baš tip koji je
kod mene u studiju je dosta tako kreativan nered što se tiče papira, što se tiče tako tih, ali nisam sad u fazonu da se skinem stvari, da porazno, da pobacam po kući. Tih nekih stvari nije bilo, razlika je bila i problem je bio što smo živjeli malo drugačiji život. Ona je ranije ustajala, ja kasnije ležem, ona ranije, to je malo trebalo se priviknemo, ali ovo ostalo je funkcionisalo. Iako za sebe kaže da nije previše romantičan, niti da naročito vodi računa o formalnostima, kada je došao pravi čas, Goran je i tekako isplanirao i pronašao pravi trenutak kada je zaprosio svoju Slavicu. Bila je veritba i to je bilo na Rodosu. To je bilo naše faktički, ja mislim, prvo putovanje preko. Otišli smo na Rodos i ja sam je tada zaprosio i dao sam je prsten i to je to. Pa bili smo na tvrđavi smo bili na jednoj kuli. Nekako sam osjetio moment, ja sam taj prsten nosio kod sebe i cela mi je priča delovala onako dosta romantično. Mislim da nije očekivala tog trenutka, sigurno, i na tom letovanju. Mislim da nije tako brzo očekivala da će se desiti. U organizaciji salona Venčanica Wedding Villa, uz prisustvo velikog broja zvanica, održana je revija venčanica i svečanih haljina Tarika Ediza. U prijatnom ambijentu hotela New Belgrade prisutni su imali priliku da uživaju u raskošnim modelima ovog svetski poznatog dizajnera, koje u Beogradu ekskluzivno možete pronaći u salonu Wedding Villa. Pa evo, u skopu turneje Tarik These Days, ovaj čuveni svetski kreator venčanica i večernjih haljina je krenuo u obilazak svojih salona u Evropi koji prodaju njegove modele. S obzirom da Wedding Villa ima nekde oko 40 različitih modela haljina i venčanica ovog čuvenog svetskog kreatora, on se odlučio da dođe upravo kod nas. I inspirisani time, mi smo rešili da priredimo jedan fashion show i prikažemo ono što naša Wedding Villa ima. Pored venčanica i večernjih haljina, biće revija iznenađenja, to su body bluze koje su inspirisane devojačkom večeri. Krajnje su body ekstravagantni, elegantni, neobični, sa sloganom pronađite body prema svom karakteru. Wedding Villa je salon venčanica i večernjih haljina koji nudi jedinstven koncept prilikom odabira haljine za vaš poseban dan. Isto tako, uz pomoć njihovih iskusnih stilista, svoju savršenu toaletu pronaći će buduće kume, mame, sestre, dveruše. Politika kuće je da mladama iz Srbije uvek donesemo ono što je novo i što je aktuelno, a to su modni trendovi za venčanice i večernje haljine. I možemo da kažemo šta je modni trend, recimo za 2020. godinu, to je duboki šlic pre svega, puf rukavi. Mi ćemo praviti, da kažem, velike popuste za prodaje venčanica kolekcije 2019. Sve buduće mlade koje su bile na reviji u organizaciji salona Wedding Villa, vaučere sa 10% popusta na iznajmljivanje, odnosno 50% popusta na prodajne cene, mogu iskoristiti do kraja godine. Goran i Slavica organizovali su intimnu svadbenu proslavu za najuži krug prijatelja. Neostvarena želja ostalo im je crkveno venčanje, koje će jednog dana možda i organizovati. A kako sada stvari stoje, to bi moglo da se desi kada njihove ćerke budu proslavljale punoletstvo. Pa ona je ispoštovala tu moju želju, ja nisam želio svadbu 200-300 ljudi, ja sam da se napravi žurka, tu bude jedno 40-50 ljudi najužih, da se izludujemo, da tu nema medija, da tu nema nikakvog slikanja novinara, ništa, ja sam to odradio tako. Ne volim da robujem ni nekim sad kao običajima, niti se petljam u tuđe želje, tako da
to je bila moja želja, ja nisam hteo stvarno da možda je to zbog posla koji radim, s kog je to razloga, ja to ne znam, ali nekako nisam sebe video da napravim, možda sad, ali tad u tom trenutku mi nije to baš prijelo. To je bio jedan mnogo sladak restorančić Argentina u Zemunu, onako sladak, intiman, s bazenom. I ja sam tu svirao neke svirke koje su mi ostale onako u sećanju 90-ih, to je prelepo bilo. To mi je drugar dobar držao i onda sam vrlo lako s njim se dogovorio da se to organizuje tako inkognito i baš je bilo prelepo. I ja sam presrećan kako to ispalo na kraju. Sve je bitno. Ako je loša ekipa na svadbi, džabe ti je, ni Michael Jackson ti ne može pomoći. A ako čovek zna šta hoće i sprovede to u delo, ne može da bude loše. Tu naravno mora da postoji muzika koja to radi, a danas je vrlo jednostavno naći. Postoji jako puno bendova koji to jako dobro rade, koji sviraju od strane muzike do narodne, ali je mnogo važno da ljudi, ja sam imao 99% svadbi su bile stvarno predivne, ali imam čak nekih svadbi neshvatljivi, da ljudi dođu, ispoziraju s tompusima, izgledaju kao službeni, koji su službeni sastanci, da ljudi dođu da se slikaju, da se... Mislim da je mnogo bitna ekipa oko tebe i mnogo je bitno to što hoćeš. Meni su svirali drugari iz Kruševca, dvojica, i svirao je Buraze, rođeni od mog brata, gitarista, ima bend i to je bilo mnogo lepo. Ja sam volio kako oni rade i meni to bilo super. Meni je bila najbitnija ekipa, klopa je bila pristojna, super je sve to bilo, ni u čemu mi nismo preterivali, to je bilo dosta onako, šta bi ti rekao, onak, mislim da smo postigli ono što smo hteli, da svi dođu opušteni, da se dobro zezaju, da se dobro provedemo, da odemo kući, onako, punog srca, mislim da smo to pogodili. Jedini peh koji je bio, mene su tako otkinule, cipele su me žuljale, jer sam kao i svaki kreten kupio nove cipele za svadbu i onda su me unakazile. To je jedini peh, ali ovo ostalo je bilo sve topne. Ne sećam se nekih pehova da su bile. Jako dugo smo slavili smo celu noć. To je počelo negde posle podne, tamo oko 4-5 sati. Mislim, mi smo stigli u kuću oko 5-6 ujutru. To je kakav prva bračna noć to. Verujem da je većina dama koje nas prate čulo za O-Bag, italijanski brend veoma praktičnih i zaista prelepih ženskih torbi, koje su osvojile ženska srca širom sveta. Odnedavno, osim u Novom Sadu, O-Bag torbe i prateći detalje možete pronaći i u Beogradu. Jednostavne, lepe i modernog dizajna, a ujedno lagane, veoma praktične i vodootporne. Tako bismo ukratko opisali torbe brenda O-Bag, karakteristične po tome što se lako prilagođavaju vašem stilu odevanja. O-Bag brend je poznat po tome što kod nas sve može da se kombinuje, sve tašne, sve ručke, sve unutrašnjosti kupuju se posebno i sklapa svaku svoju torbu po svom ukusu, po svojoj kreaciji. Postoje eko ručke, eko koža, postoji kana, postoji kožne ručke, od materijala, od marame, naravno sve u svrhu toga koje godišnje doba. Po tome se tašne kombinuju. Materijal od kog su izrađene, O-Bag torbe, čini savršenim kako za kišne dane, tako i za odlazak na plažu, jer će se jednostavnom zamenom kajševa prilagoditi vašim potrebama. Radine su silikonske gume, što znači da svaka torba je jako laka za održavanje. Ne može da se izgrebe osim ako se mehanički naošteti i lake su za održavanje, uz njih može da se kombinuje puno stvari. A što se tiče kolekcija, sada je hit krzno. Bez obzira što su gumene, ono je to jako dobro, se uklapa krzno sa torbama od silikonske gume. Sve boje mogu da dođu u opticaj. Tako da naši mušteri nekad sklope tačno sa 3-4 različite boje, što na kraju nama izađe fenomenalno i izgleda jako dobro. Mi gledamo da uklopimo bar sličan unutrašnji deo sa torbom, da se slaže i sa ručkama,
ali u bag brandu nema pravila. Pored O Bag i O Pocket torbi na novootvorenom štandu koji se nalazi na prvom spratu Ušće shopping centra, pronaći ćete i razigrane O Clock satove. U okviru O Bag brenda postoje u letnjoj kolekciji naočare koje se takođe sklapaju, ram, staklo, satovi koji su se sastoje takođe od silikonske narukvice i u ležištu se montira mehanizam. Ima veličine S, M i L narukvica i mehanizmi ima veći i manji, tako isto i narukvice. Slavica je ta bila u drugom stanju, nismo mogli da letimo, tako da nismo nigde daleko išli. Ali smo jako puno putovali u tom periodu i pre i posle toga. Mi smo jako puno putovali dok nisu klinci došli. Jer sam ja znao kada dođu klinci, to je već mnogo teže dok oni ne porastu, pa ono. I sad, hvala Bogu, putujemo, trudimo se, ali ne može s klincima otići baš toliko daleko. Tako da smo išli ono, Sešeli, Maldivi, ne znam. Trudili smo se da obiđemo koliko je god moguće što dalje, da zapalimo, da bi... Lako mi je za Italiju, u Italiju mogu da vidim kad hoću. Ali ovo je kao... Eto, tako da smo dosta putovali u tom periodu. Lotus Home Textile otvara vam vrata svog pamučnog sveta, čiji je svaki komad pažljivo biran za vas. Posteljine, peškiri, prekrivači, prostirke za kupatilo, bade mantili. Ako za sebe tražite samo najkvalitetnije, Lotus Home Online Shop donosi vam eco-friendly proizvode izrađene od najfinijeg turskog pamuka, u čijoj ćete mekoći i dugotrajnosti uživati u toplini vašeg doma. Lotus Home Textile, stvoren za uživanje. Škola stranih jezika Vista Lingua, sada na novoj lokaciji na Novom Beogradu u A bloku. Poslovni engleski, prilagođeni kursevi, kursevi za decu. Dođite da zajedno učimo i iskoristite promotivne cene kurseva. Upis je u toku, vidimo se. Vaša Vista Lingua. Knjiga od koje je sve počelo. Bill Gates preporučuje Sapiensa svakome ko je zainteresovan za prošlost i budućnost naše vrste. Sapiens, Yuval Noah Harari i vaša Laguna. Najlepši uvod u sezonu praznika, drugu godinu za redom, u shopping centru Karaburma održan je najveseliji sajam u Srbiji, sajam Deda Mrazova. Poslednji vikend u novembru bio je pravo vreme da se na omiljeno mesto stanovnika ovog dela Beograda mališani okupe kako bi sa brojnim Deda Mrazovima i njihovim pomagačima proveli nezaboravne trenutke. Program je počeo spektakularnim defileom i izvođenjem omiljene Deda Mrazovske pesme. Klinci i klinceze imali su priliku da uživaju slušajući priče o čuvenom dedi koji svakog decembra dolazi u njihove domove, kako bi im, ukoliko su bili dobri i poslušni, darovao poklone, što je najmlađe posetioce shopping centra Karaburma inspirisalo da na licu mesta svojim junacima sa belom bradom napišu i brojna pisma, koja su Deda Mrazovi naravno i poneli sa sobom. Okupljeni dečaci i devojčice mogli su da učestvuju i u brojnim radionicama, uživaju u predstavama i nastupima klovnova, dok su ih istovremeno zabavljali i kostimirani junaci. Zato, dragi roditelji, shopping centar Karaburma je i ove godine pravo mesto za vašu prazničnu kupovinu i mesto gde ćete sigurno pronaći sve poklone koje želite da darujete vašim najmilijima.
ja sam stravičnu želju imao za decom, to je obostrano, to je baš bilo onako, ja sam baš osetio to. Ja uopšte nisam nekako kretao u zajednički život i pravio porodicu tek da bi, kao zato, zbog mojih godina ili ne znam, baš sam osetio, baš mi to nekako mi je, više sam umoran bio od kafana, od putovanja, od baš smo jako puno radili, već mi je svega bilo preko glave i došlo mi je, baš mi je onako, poželeo sam da dođu neki pačići tu i da krenemo, da putujemo onako potpuno, da malo spustim loptu. Jedna njih dve kad su došle na svet, prvo, moja supruga je blizanac i ona je imala brata blizanca koji je nažalost preminuo, ali kada mi je rekla, sećam se da sam bio u Crnoj Gori, tad na toj turneji, i ona je meni rekla, bila sam kod lekara. E, ja kažem, dobro, sve je okej, pa kaže, da, sve je okej. Kaže, imam lepe vesti za tebe, stigle su na brode. Ovo ono, ja kažem, ja, stvarno, sad mi smo bili u nekom kafiću, i već smo počeli nešto sa zagrevamo. Ja kažem, stvarno, kaže ona, jel ti blizu stolica tu negde? Ja kažem, jeste, kaže, sedi. Ja sedem, kaže, nemamo jednu bebu, nego imamo dve bebe. Blizanci su, o, to je... I onda prvo, ja sam imao stravičnu želju, sjećam se mog oca, on je stalno kukao što nema ćerku. Ima dva sina i to je njemu bio ozbiljan peh. I stalno se svađao s ljudima, znaš ono, te naše fore kao muško dete i ono, ne, on je stalno pričao kontra. Kaže, ćerka je ćerka. I uglavnom ja nekako, da zbog toga, da zbog ja sam želeo da imam ćerku. I Bog me pogledao da dobijem dve ćerke. Da je to moja neka želja bila ispunjena. I tako, i one kad su došli na svet, to je isto bila, i to je isto bio trandebal, ozbiljna žurka bila, kod mene kući, to je bilo 2005. Pošto smo jednu devojčicu izgubili, to je, Boga mi je bila poodmakla trudnoća, i to mi je jako teško palo oboma, i meni i njoj, i onda kad su se ove dve kad su se rodile, to je nekako nam Bog nadoknadio to. Brak, evo posle toliko godina mogu da kažem, jako puno na prvom mjestu se razgovara. Poverenje mora da postoji, ja i dalje tvrdim da je žena ključ. Cela priča, to je prosto, vi ste jednostavno dominantnija biće koliko god mi glumili da su mi nešto bitni. Znaš kako kažu, kaže, vladar kontroliše kompletno carstvo, ali postoji neka žena koja kontroliše vladara. Tako da, otprilike, mislim da to neko razumevanje, jako puno treba raditi na sebi i treba ulagati u taj odnos da bi to opstalo. Naravno da tu postoji mnogo stvari, mislim da je jedna od bitnijih stvari ekonomska situacija. Nažalost, jako puno mladih parova se razilaze jer je veliki problem kad ti zakuca neko na vrata, poštar ili neko, a ti ne možeš da otvoriš vrata ili te blanda jer ne možeš da platiš račune. Ili ne znam, kada prevrćeš onu svaku paštetu da gledaš koja je cena, nije jednostavno gurati sve to. Mi za sad, da kucamo drvo, nismo imali tu vrstu neku problema, jer smo uvek skromnije živjeli nego što smo mogli. I samim tim ti s neke strane je lakše da malo se baviš drugim stvarima. Mislim, sad moram to reći kako je moj drug, jedan Crnogorac iz Budve, meni rekao, kada sam ga pitao za što se ne ženi, što on je meni rekao jednu rečenicu koja, brate, muškost brige ne trpi. Ne mogu baš da budem skroz direktan, pošto će ovo ići u etar, tako da, ali otprilike znaju ljudi što sam teo da kažem. Znači, te vrste brige i te vrste problema mnogo utiču i na brak i na odnos i na sve. Brak,
Dragi gledalci, eto nas na samom kraju Goranove priče. A ako vam se dopalo, potražite nas i na našem YouTube kanalu Venčanje od A do Da, gde vas očekuju i sve do sadašnje emisije. Na samom kraju se zahvaljujem hotelu Heritage, studiju lepote Wizard za frizuru i šminku, a posebno Bojani Dereti za make-up, kao i kreatorki Dajani Vasić, čiju haljinu danas i nosim. Do sledećeg druženja šaljemo vam veliki pozdrav!